Mi smo ovoga jutra poslali našu Milicu Savić u Leštane da proveri kakva je situacija ovoga jutra. Međutim, Milica je otprilike na pola puta zaustavljena. Milica, dobro jutro. Dobro jutro, Milica. Još jednom, kaži nam gde se tačno nalaziš. Dobro jutro, Marijana. Filipe, tako je, kao što si rekao, zaustavljeni smo. Nismo mogli da priđemo fabrici. Trenutno se nalazimo negde na oko 2 km i nas je zaustavila policija, kao i u ostalom sve one koji bi želeli da prođu, osim onih koji rade u firmama koje su u blizini ove fabrike. Ono što smo imali prilike da vidimo ovog jutra jeste da dima koji se juče nadvio nad Beogradom i nad samom fabrikom zapravo nema. I ono što mi osjećamo trenutno u vazduhu jeste blag miris dima, ali da kažemo da nije ništa toliko strašno koliko smo očekivali s obzirom na to da smo videli svi juče kako je ono izgledalo. Prema nezvaničnim informacijama, pretraga terena je završena. Tužilac je naredio da ovaj deo bude zatvoren naredna 24 sata, tako da se ovde neće moći ulaziti i prolaziti i policija preusmerava sve one na neke druge izlaze i stvara se zaista velika gužva ovde kada je u pitanju saobraćaj. I takođe, prema nezvaničnim informacijama, smo saznali da je trenutno 5 vatrogasnih ekipa prošlo dole ka fabrici, kao i 2 saniteta hitne pomoći. I ono što smo takođe uspeli nezvanično da saznamo jeste da se strahuje od novih eksplozija, tako da je to upravo još jedan razlog zbog čega mi nismo mogli da prođemo dole bliže fabrici. Podsjetimo, juče u ovoj nesreći poginulo su 2 radnika, 16 njih je povređeno, oni su svi prevezeni u Vojnomedicinsku akademiju i urgentni centar i tamo su zbrinuti i pregledani, a u trenutku eksplozije prema nezvaničnim informacijama u fabrici bilo oko 40 radnika. Ovog jutra je prema nezvaničnim informacijama i zamenik gradonačelnika Beograda, gospodin Goran Vesić, krenuo ka fabrici, ali se i on vratio s obzirom na to da je i ovaj prilaz fabrici, ali i onaj drugi sa druge strane takođe zatvoren. Ono što smo uspeli da čujemo od meštana jeste da su juče kada se dogodila sama eksplozija bili veoma zabrinuti, da su mislili da počinje rat i da nisu bili svesni šta se zapravo dešava s obzirom na to da su od detonacije popucali prozori, padali su plafoni u nečijim kućama, takođe ima i kuća koje su oštećene i sa spoljne strane. Tako da ono što svakako ovog jutra možemo da kažemo jeste da je ovaj prilaz zatvoren, da je prema nezvaničnim informacijama pretraga, kao što sam već rekla, terena završena, ali mi ćemo svakako pratiti ovu situaciju, izveštavati šta se tačno dešava i svakako se nadamo da do ovih eksplozija koje su možda moguće neće doći i da neće biti više povređenih. Toliko za sada sa ovog mesta i za ovo uključenje. Filipe, Marijana. Hvala ti mnogo, Milice, na ovim važnim informacijama. Gospodine Veljkoviću, da počnemo razgovar sa vama. Vi ste stručnjak za eksplozije, dolazite sa Hemijskog fakulteta. Reče sada naša Milica da su ljudi mislili da je počeo rat. Evo, čitamo po novinama danas svedočenje. Evo, Katarina Rakić, ona je poslanica iz Leštana, kaže, izgledalo je kao da je bombardovanje. Šta dovodi do toga da ljudi imaju takav utisak? Ovde je potpuno jasno šta dovodi do toga. U pitanju su rakete. Dakle, bez obzira da li su bile protivgradne rakete ili rakete namenjene zaista za rat, najveći deo mase punjenja rakete je zapravo gorivo, koje je visokoenergetski materijal koji eksplodira. Ako smo zaista imali tu 500 raketa sa po 30 kg eksploziva, to onda zaista deluje kao rat nekome ko imali smo eksplozije raketa. Šta je moglo da se dogodi na osnovu svih ovih informacija koje ste vi sami mogli da pročitate do sada? Pretpostavljamo da se uvek pomisli na ljudski faktor. Uglavnom se u ovakvim slučajima pomisli na ljudski faktor, međutim, kod konkretne firme koja se ovime bavi, ona je poznata, važi za firmu koja primenjuje visoko automatizovane procedure. Dakle, modernizovane, je li tako? Najmanje ima ljudskog faktora, je li tako? Tako da može da se desi, naravno uvek može ljudski faktor da bude u pitanju, ali ovde može da se desi. Imali smo jednu sličnu eksploziju 2008. godine u istoj firmi i tada je razlog bio kvar na mašini koja je punila gorivo. Tako da ovdje će biti sad dosta posla za forenzičare, pogotovo što nemaju baš mnogo materijala da rade koliko smo vidjeli po ovom krateru. To je simptomatično da se tako inače retke eksplozije u istoj firmi dešavaju 2 puta za 15 godina.
Sve zavisi. Ako su oni već imali jedno iskustvo eksplozije, to znači da verovatno nisu naučili sve što je trebalo da nauči iz te eksplozije. Međutim, zavisi čime su se bavili. Ako su radili sa dobro poznatim eksplozivima, onda je to stvarno neodgovornost. Ako su radili istraživanje i razvoje, ako su se bavili razvijanjem novih eksploziva, čije karakteristike ne znaju, onda u takvim slučajima uvek može da dođe do eksplozije. Ko i koliko često mora da kontroliše mesta na kojima se nalaze eksplozivne materije? To je pre svega posao za sekretarijat, zavisi u kom aspektu, u aspektu životne sredine imamo nadležni sekretarijat. Što se eksplozivnih supstanci tiče, MUP je zadužen za takve stvari. Ovde pretpostavljam da je MUP trebalo time da se bavi. Ali kažem, ako je greška na mašinama, tu nije moglo, pretpostavljam da to nije moglo da se predvidi. Ali čekajte, kako nije moglo, valjda su te mašine trebalo da budu održavane na vreme, da budu popravljane, da se stalno proveravaju, zar ne? To naravno, ali u konkretnom slučaju to sad ne znamo, ali može da se dogodi. Dobro. U pogonu u kom se proizvode rakete nalazilo se 40 radnika. Prema nezvaničnim informacijama, što možemo i da pročitamo na pojedinim naslovnim stranama, bilo ih je oko 100. Velike količine raketnog goriva, pretpostavljam da svi oni moraju da prođu naravno posebnu obuku da bi radili na tom mestu. Moraju da prođu posebnu obuku, moraju da primenjuju posebne mere zaštite, dakle to ne sme da dođe do stvaranja statičkog elektriciteta, ne sme da dođe do stvaranja varnica, verovatno ne bi smeli da koriste ni metalne predmete, ni obuću sa metalnim predmetima, da ne bi napravili varnice, dakle, moraju da prođu, ali opet vam kažem, moramo da vidimo. Dobro, pretpostavljamo da imaju poseban način kako treba da budu obučeni, apropo toga nema metalnih džonova i tako dalje. Pretpostavljamo da je to nešto što znaju, što se podrazume, jer svakoga dana rade, pa to možda možemo i da isključimo kao potencijalni uzrok. Vi se slažete? Ne isključuje se ništa. Znate, mi smo imali previše, stvarno previše eksplozije u fabrikama namenske industrije poslednjih godina. I suđenja za takve stvari još traju, ali... A o čemu se tu radi uglavnom? Šta pokazuje praksa? Šta je ono što se priča među vašim kolegama? Ono što je problem je što je jako teško reći u takvim situacijama, vidite kakav je krater ostao. Nemate mnogo materijala da radite. U 30% slučajeva nikad se ne zna tačan uzrok, zato što jednostavno šta da uradite ako je sve otišlo u vazduh. Ono što meni deluje da ovde nije otišlo sve u vazduh, do duše, činjenica da je vaša koleginica zaustavljena, znači da oni pretpostavljaju da nije sve eksplodiralo i da postoji opasnost. I da postoji još. Vratili su čak i zamjenika gradonačelnika Beograda, dakle vraćaju sve, očigledno je da postoji opasnost. Ne vraćaju sve, to mi je bilo neobično, ne vraćaju radnike koji rade u okolnim firmama. A radnici, to sam i ja pomislila kada je rekla da se samo propuštaju oni koji rade u okolnim tim nekim objektima, fabrikama. Taj deo mi nije jasan, ako zaista sumnjaju da postoji još neeksplodiranog materijala, ne bi trebalo bukvalno nikada popuštaju. Trebalo bi zapravo potpuno evakuisati taj deo. To je verovatno pitanje za policiju. Jasno, da. Mnogo policija ima posla. Pitanje, gospodine Vujeniću, i u Bugarskoj, evo, klimate glavom, sležete ramenima. Preko 40 ljudi poginulo. Šta to može da se dogodi da taj autobus tako brzo plane ta vatra, da proguta sve te ljude? Znate, nije problem što je planula vatra, nego mi tražimo od ljudi da budu vezani pojasevima, čak imamo pojaseve u autobusima, zato što kad se prevrne vozilo ili padne u reku, kaže neću se ja vežem, jer mogu da isplivam. Taj ko nije vezan kad udari o vodu, kao da udari o kamen, on će da se onesvesti zbog udara u okolne delove u automobilu. I neće moći, jer će biti bez svesti, neće moći da iziđe. A onaj ko je vezan, on će ostati vezan, pazite, pojas mora bude napravljen da se jednom rukom, ne desnom, nego jednom rukom da može se otvori. To je osnovni uslov da bi se dozvolili da se takav ugrađuje. A jeste, klik sam. Pa jeste, ali pazite, to je uslov koji je postavio onaj koji je stavljao uslove bezbednosti. I sad, jedan rezon koji je isti u eksplozivnoj industriji kao i u autoindustriji, što je opasnost veća, verovatnoća da se dogodi mora da se smanji, jer opasnost puta verovatnoća mora bude neka konstanta. Evo gledajte, mi smo rekli da, recimo, na autoputevima obično vozilo 130, ali smo rekli za autobus ne, on 100.
za teretna vozila 90, za one koji voze zapaljive materije, eksplozivne i to, oni 70% od ovoga, zašto? Zamislite da 40 tona kamiončina sa prikolicom koja vozi zapaljive materije udari u nešto. To je bomba. To je strašno. Zato se te mere pojačavaju i ovde moram da kažem, pošto je u pitanju eksploziv, zna se šta će biti posledica ovo što ste spominjali, dobro, kao i kod automobila. S obzirom da je opasnost velika, mere moraju biti na maksimalnom nivou. Ja se sad razumemo. Da. U tom smislu je, tražit će forenzičari šta je problem, naći ćemo zbog čega je to došlo. A u saobraćaju, evo, vidite, ovaj autobus, nije problem što se on prevrnuo, nego što se zapalio. Da. I sad kad me pitate zašto se zapalio, pa on je udario u onu ogradu, kao što vidite, nju je rušio. Da li je tu došlo do varničenja i nečega? I do same pa je eksplozije. Je li moguće da dođe do eksplozije? Potpuno vas laički pitam, jer smo mi ovde juče kada je došla ta vest komentarisali kako je moguće da 46 ljudi tek tako da strada, niko da niko... Da se izvuče, šta se to desilo, jesu... A znate kako izgleda propis kojim vrata na javnim objektima se prave? Mora da se otvaraju prema spolja. Znate zašto? Kad se dogodine svi navale i sad ako se otvara prema unutra, nema načina da iziđete. Znači, ljudi se u takvim situacijama kada je život u opasnosti ne ponašaju, da tako kažem, rezonski. Racionalno, i, da. Ne, upravo mnogi to. Mnogi su spavali, gospodine Vojniću, mi smo dobili mnogo poruka, pisali su nam ljudi i na Instagramu, Marijana i ja smo ovde u studiju, bili šokirani kolege u režiji. Damir Okanović pre dva sata sedeo u ovom studiju i on kaže, ljudi, zakonski je zabranjeno da spavate u autobusu. Mi to nismo znali. A šta ste znali? Nismo zaista znali da je zakonom zabranjeno da spavaju. Pa svi spavaju u autobusima. I svesni smo toga svi ovde. Jel nisam upravo? Pa znate šta, ja recimo ne spavam, ali ne zato što je zabranjeno. Pa dobro, to sad neće spavati. Ali znate, ljudi vole da putuju noću recimo na more, jer kažu, eto, ja spavam cijelu noć u autobusu i onda stignem ujutru. Tako razmišlja 90% ljudi. E sad, konkretno autobuski saobraćaj je regulisan, ali detaljno sa mnogo, mnogo pravila igre. Od toga kad, ko sme da vozi, koliko dugo sme da vozi, kad mora da odmara, koja brzina je. I to se vrlo često ne poštuje. Takođe, vrlo se vodi... Kako to mislite? Mislim na prevoznike, pre svega turističkih agencija. Vrlo često smo ovde vodili polemiku na tu temu i bilo je i raznih pritužbi da ljudi da bi stigli, da bi što više aranžman zapravo imao dana, oni voze u cugu, ne znam koliko sati. Vi znate da svaki vozač ima karticu, kao lična karta, ima onaj čip i da bi autobus mogao da se vozi, on mora da gurne identifikacijenu karticu u jedan otvor tamo, tahografski. Na toj kartici zadnjih 28 dana se tačno piše kad je vozio svi elementi vožnje. Ko kontroliše tu karticu? Jesmo sad razumeli. Znači, ako se pojavi potreba, kontrola kaže dajte mi karticu vozača. Ako se pojavi neko, ko će to da kontroliše? A ako se ne pojavi, on može da vozi. Pa, sad, tako ali pazite, kazne su vrlo neprijatne za prevoznika. Ne oni, sumnjivo. Znam neke trikove kojima oni izbjegavaju to. Da recimo jedan vozač uzme dve kartice, uzme od kolege karticu pa koristi i tako dalje. Ali, pa eto. Ali je to vrlo lako se otkriva kontrolom, a kontrola ga zaustavlja na sred puta i kontrola. A koliko je česta kontrola, to vas pita? Dovoljno često da se ovi profesionalci koji organizuju prevoz ne upuštaju tako lako jer su kazne nezgode. Zabrana organizovanja prevoza. Znači, firmu stavi van snage. Tako da te, ajde da kažem to kompjuter što je u autobusu, najlakše je da tako razumete. Ništa vi ne možete da kucate po njemu, nego on beleži sve elemente vožnje svo vreme. Ovo kad je bio ovaj vozač u Zemunu što je autobusom ušao, oni su uzeli taj deo iz autobusa, pročitali ga i rekli nikad taj autobus nije imao iberturu. Znači, ne da li je i da li nije, nego znači. Jeste, ali su to uradili tek kad se nesreća dogodila. Razumete? Zato ja kažem koliko je realno da kontrole budu česte. Nema dovoljno inspektora i mi svaki dan pričamo o tome. Nema dovoljno komunalaca za sprovođenje mera, nema dovoljno inspektora da proveravaju. Sad ste zapeli u jednu stvar, vidite ovako. Ne, pričamo šta je realno. Pa, da, pa šta je realno?
kad pravite zakon i insistirate da ga poštuju, onda morate da ga napravite prvo da izvesnost kažnjavanja bude velika. Znači, šta ako ja prekršim i možda će me videti, a možda i neće. Recimo, parkiranje ili nešto drugo. A kad vi znate, kad god napravite prekršaj, bit ćete procesuirani, narod se kloni da pravi taj prekršaj. I drugo, kad pokazujete javno, kao što imate na Gazeli i na još par mesta, imate kameru. I vi tačno znate da on vas snima. Neće narod da greši kad vidi da se kontroliš. A kad ne vidi? A kad ne vidi, onda je to srpski jedan mentalitet simpatičan. O tome pričamo. Neće valjda mene. Evo. Čuvena rečenica, da. Znači, dok se nešto ne dogodi. Tako da, ti genijalci koji izbjegavaju ove klasične obaveze koje mi insistiramo od vozača, nego hoće da poboljšaju sistem ili da se brže to sve odvija, oni u stvari prave velike probleme. I ono šta Srbija nije uspjela da uradi, reću vam, malo ćete se verovatno i iznenaditi. Dve kazne smo mi predlagali da se uvedu kad je pravljen ovaj zakon 2009. godine, međutim političari su nam rekli ne, to ne bi bilo u redu i sad politika je to uglavnom. Ja? Jedna od kaznih, simpatično, vozite? Vozim. E dobro, ne bi vam se dopala, je trajno oduzimanje vozačke dozvole sa zabranom polaganja. Šta kažete? U kojim situacijama? Ona vozi toliko polako i bezbedno. Jer se sad razumije, znači to nije kazna koja se primenjuje, nije poštovao znak pa skrenu. Ali recimo, ako ste vozili pod alkoholom, zabranio sam vam da vozite na 5 meseci, 8 meseci, i onda vas nađem da vozite. Kako mogu ja da kaznim kad vi ne slušate ono što sam ja tražio? Onda se kazne dižu na više nivo. I druga je trajno oduzimanje vozila. Znači, napravite određenu vrstu prekršaja, on kaže dobar dan, dobar dan, uzmite lične stvari, izađite i auto više nikad ne vidite, proda se na licitaciji, pare idu u fond za bezbednost. I sad, naši dušebrižnici meni kažu, ne, možeš to, to je privatno vlasništvo, mislim, je li tako? Pa to drugo možda ne možete, ali ova prva kazna ne zvuči uopšte loše. A u Americi može, da nije možda privatno vlasništvo u Americi manje zaštićeno od ovog. Jel uzimaju u Americi automobile u svih 50 država, svih 59 država? U Americi oduzimaju automobile i u Kanadi. U svakoj državi. U Sjedinjenih američkih država. Pravo da vam kažem, nisam kontroliš svako, ali to je američki izum, znači, za vozača koji napravi određenu vrstu prekršaja. Ali pretpostavljam nešto, ajde, svaki prekršaj je prekršaj, ali nešto ozbiljnije, pretpostavljam. Pa da, ali, pazite, vi kad imate zaprećenu kaznu, da vam može oduzeti vozilo, principijalno, ili da može da vam zabrani da ikad više... Nikom ne bi palo na pamet da napravi najobičniji prekršaj. Pa si što sam ja predlagao u Srbiji, nije komplikovana kazna, ali je nesimpatična. Strašno je važno da onaj koga kažnjavate ne želi tu kaznu, jer onda ona ima funkciju. Dobro. Recimo, ja sam predlagao za pogrešno parkiranje da vas kazne sa 2 dana parkiranja u javnoj garaži, gde će vaš auto biti onim lisicama stavljen da ne možete se pokreće i da platite to parkiranje. Ušto vi imate radikalne metode. Da. Što je radikalno? Ali bi, ja se slažem sa vama, to, znači, i tekako bi urodilo to plodom. Postigli bismo... A da ti uzmu dozvolu i kola? Pa, zavisi šta sam napravila. To je, ja se slažem sa vama. Ako ja to znam kao informacija, ako znam šta me čeka, onda neću raditi. Pazite, mi smo od 2001. do 2014. od 1274 došli na 536 poginuli. Sjajno. A onda su promenili malo koncept, pa je skočilo na 600 i 5 godina bilo 600. Je li to u redu? Negde oko 790 više je izgubljeno života nego što bi bilo da je trend zadržan, odnosno da su poštovali struku sa njenim konceptima, ali su onda malo... Evo reću vam šta je promenjeno, što ja nikad ne bi promenio. Mi smo rekli, u gradu pešaci ginu kad vozite brže od 80 pa ih udarite. Pri 80 na sat udaru pešaka on ne preživljava. I onda smo stavili, pošto je to mnogo nezgodno, rekli smo, ako ko vozi brže od 80 u naselju, njemu je najmanje 1 mjesec dana oduzimanja dozvole i neka kazna, nema veze, poeni i materijal. I sad, samo su promenili ovo da mu se oduzima dozvole. Šta je? Odmah je skočio broj poginuli. Jer naš narod samo dozvolu ceni. U Americi, ako kažete $100 da platiš kaznu ili 1 mjesec dana nemaš pravo upravljanja, on će da vam da dozvolu.
Jer ne da 100 dolara, to su pare. A u Srbiji, ako kažete dajte mi 100 evra ili mesec dana da ne vozite... Daću vam 200 evra. Jesmo sad razumeli. Znači, i taj sistem mi moramo uvek da prilagođavamo... Mentalitetu, da. Gospodine Veljkoviću, da se vratimo na ovu tragediju u Leštanima. Ono što se sada pitaju građani jeste kakav je sada vazduh. Da li postoji opasnost od svih tih... Od dodatnog zagađenja i ovako zagađenog vazduha, da. Zbog samih tih eksplozija. Tu je pre svega pitanje koji su eksplozivi bili korišćeni po svojoj prilici. Ovde je korišćeno, odnosno, goriva. Ovde su po svojoj prilici korišćena čvrsta goriva, verovatno kompozitna goriva na bazi amonijum perhlorata. Nema velike opasnosti za vazduh, čak i ako su na bazi nekih nitroaromatičnih jedinjenja ili nitroceluloze, ni tu nema opasnosti, zato što su to u principu bezdimna energetske materijali, dakle sve se gori na relativne... Evo imamo priliku da vidimo kako je to zapravo izgledalo, pojavio se odmah snimak. Da, ovo što vidimo, kad vidimo beli dim, to je uglavnom posledica vodene pare. Ako vidimo crni dim, to znači da imamo neke nesagorele organske materije ili nedovoljno sagorele i onda jeste opasno. A kad imamo oba dima, onda imamo... To znači da je vodena para delom pokrila ovaj nesagoreli organski materijal. Međutim, ono što jeste opasno je ako je zaostalo eksploziva koji nije eksplodirao, a vatrogasci to sad gase vodom, deo toga će otići u zemljište, deo toga će otići u podzemne vode, to je ono o čemu treba voditi računa. Neki, kažem, ne znamo, niko nije saopštio koji su eksplozivi u pitanju, odnosno koji su visokoenergetski materijali u pitanju, ali ako su neka nitroaromatična jedinjenja, ona su jako toksična, ako je amonijum perhlorat, on je manje toksičan, ali isto toksičan, tako da to je nešto o čemu treba voditi računa u ovom. I koliko sada ova istraga može da traje, s obzirom da ste malo čas rekli kakav je krater ostao, teško da će tu moći nešto i da se pronađe? Ja mislim da će istraga trajati duže nego što očekujemo, odnosno da vi i ja, možda vi, ja svakako nećemo čuti do kraja šta se desilo. Države retko kad vežbaju transparentnost na incidentima u namenskoj industriji. Šta to znači? Da će ovo biti u domenu državne tajne? Ne, mislim da se neće sa nama podeliti tačno sve što se desilo. Pa dobro, znači bit će tajna. Neće biti zvanično državna tajna, ali... Pa dobro, kako god, bit će tajna. Ali ako pogledamo iskustvo sa prethodnim eksplozijama, mi još uvek ne znamo za veliku većinu eksplozija šta se pokazalo. Mi ne znamo šta se desilo pre nekoliko meseci u fabrici Sloboda. Ne znamo šta je... A što ne smemo da znamo šta se dogodilo? Je li to nešto potencijalno što može da ugrozi državu na bilo koji način? Jesu to te neke tajne tog tipa ili... Da li može da ugrozi državu, da li može da ugrozi... Ne, pitam šta može da bude sporno, pa ne smemo svi mi da znamo. Vi znate koliko je sa raznih strana sporno ono što se desilo u Lučanima pre nekoliko godina. I sa političke i sa svih drugih strana. Ne kažem da je ovo, ponekad može da bude problem i do reputacije firme, pogotovo ako izvozi u inostranstvo. Ali reputacija je već narušena uveliko. Reputacija je već narušena, ali ako nije svejedno, da li je došlo do eksplozije zbog udara groma kao što je bilo u Rusiji pre dve godine ili zbog toga što je neko nešto zaobilazio procedure u samoj kompaniji. Tako da... Dobro. Da se vratimo, gospodine Vujaniću, jutros kada nam je bio gost Damir Okanović, spomenuli smo te crne kutije koje su naravno karakteristične kada su avionske nesreće u pitanju. Kada su ovakve nesreće u pitanju, kakva je tu situacija? On je rekao zapravo da to još uvijek je nešto u povoju, da je izaziva veliku polemiku. Da li zapravo te kutije treba da postoje ili ne? To je vrlo jasno. U Americi je već donet zakon, očekuje se da bude u Evropi. To što vi zovete crna kutija, to je jedan uređaj kao video recorder koji pamti sve ove stvari koje su se događale s tim vozilom i vi kad ga uzmete i iščitate, znate kojom je brzinom mislio, da li je kočio, ako je kočio, koju kočicu je koristio i tako dalje. Ta crna kutija sad ima veliki problem. Pazite ovako. Ja kupim auto Mercedes skup i onda oni uzmu moju crnu kutiju iz mog auta i zbog moje crne kutije u mom autu koji sam ja skupo platio, oni me optuže. Zbog toga se proizvođači automobila bore protiv toga da se to dozvoli. Međutim, dogovoreno je, to mora da se dozvoli. A što ima u avionu, mislim, i avion je neko skupo platio, ali tako pa je uzeta crna kutija. A da li će biti isto?
ako dam 160.000 evra za autić kojim se vozim i onda sam imao nezgodu, a oni pročitaju i kaže, aha, ti si vozio ovako i ovako. Pa, to ne znači da ako imate auto od 160.000 možete da kršite zakon. Ne, ne, ne može, nego što bi ja kupio taj koji to ima, kupit ću drugi koji to nema. Ali zar ne bi onda, apsolutno, ali zar ne bi onda trebalo da se uvede da svaki automobil to mora da ima? E, to je sada polemika oko toga, da. Skoro svi automobili to imaju, govorim o zadnjih deseta godina proizvedeni, ali ne može da čitate. Jer svaki od njih ima svoju šifru da biste ga čitali. I sad se donosi zakon da oni moraju da omoguće da vi možete da pročitate. O tome se radi. Jer čemu ako ne može da se pročita? Pa može proizvođač. On uzme i sad gleda šta se dogodilo. Ali proizvođač mora da to nadležnim organima, zar ne? E pa, nadležni organi koji inače i donose propise su došli na stanovište da to treba dozvoliti. I to, koliko god vama sad činilo da je to jednostavno i dobro, ima mnogo protivnika koji hoće da koriste auto na način na koji to baš nije optimalno, ali ne bi da vi to vidite. Pa dobro, logično je da urade neko zlodilo u tišini. Prema tome, i ovaj autobus ima taj uređaj. E sad, samo pitanje s obzirom... Da, to je pitanje. Pazite, nisu oni jednostavni u smislu da vi... Pa ovaj avionski. Kad padne avion pa udari, oni nađu crnu kutiju. Znači, oni su izuzetno dobro zaštićeni i od vatre, i od hemikalije, i od vode, i od svega, da bi mogli mi da imamo i da iz toga izvučemo podatke koji su nam bitni, da sprečimo da se drugi put ne dogodi. Znači, to je funkcija ovoga. E sad, onaj lični interes svakog od vozača je da niko ne zna šta je on radio, pa su zbog toga proizvođači da ne bi bili među prvima da ne odbiju kupce od sebe koji plate ne znam nija koliko, onda su oni opirali se tome. Međutim, kažemo, u Americi je donet propis, oni su prednjačili u tome. U Evropi je donet propis, za 2 godine će morati da to bude moguće da se radi. Imaju uređaj, EDR, CDR. Gurnete u tikač i pročitate šta se događalo u zadnje vreme. Gospodine Veljkoviću, na Twitteru se, da se vratimo na eksploziju za kraj ovog razgovora, na Twitteru se pojavili snimci automobila koji gore u neposrednoj blizini fabrike. E sad, da li uobičajeno da se vatra proširi, vatra nastala usled eksplozije, da se proširi okolo, da se proširi na te automobile? Šta je tu moglo da se dogodi? Nije neobično, tu su mogli da se dese 3 stvari. Prvo, mi smo mogli na snimcima isto da vidimo da su i neke rakete poletele odatle, van kruga fabrike. One su možda to... To je jedna mogućnost, ne verujem. Ne verujem. One su verovatno otišle dalje. Toplotni talas je mogao da napravi to što se desilo, ili je jednostavno deo zapaljenog materijala rasuo se po prostoru oko fabrike, pa je tako izgoreo i neki od automobila. Dakle, u svakom slučaju direktna posledica eksplozije.